U okviru trećeg po redu konkursa Bicikli je cool dodeljene su nagrade učesnicima za postignuta ostvarenja. Dodela nagrada održana je u Politehničkoj školi koja je ujedno i organizator konkursa. Nagradni konkurs Bicikli je cool realizovan je po treći put, a kako kažu organizatori, svaka godina broji se više učesnika. Dobitnici nagrada ističu da je za njih bicikl cool između ostalog zbog toga što pozitivno utiče kako na okolinu, tako i na samog vozača, ali i zbog same vožnje koja je zanimljiva. Po rečima nagrađenih, veoma im znače ove nagrade. Meni je bicikl cool zbog toga što čuva prirodu, ne zagađuje, ja volim da ga vozim i meni je to zabava. Ova nagrada mi znači dosta puno zato što jako sam se trudio za ovaj crtež i radujem se jako zbog ove nagrade. Prvenstveno smatram da je cool zato što bukvalno mogu da odem bilo gde sa njom. Meni to ne znači koliko god da je daleko, bukvalno volimo obilaziti po nekoliko kilometara i da se vozimo po ceo dan. Tako da za mene je to nešto, ono, nije bukvalno besplatno, ti moraš kupiti biciklo, ali možeš da odeš bilo gde besplatno, malte ne. Meni je bicikl cool zato što može da bude različitih boja, s njim mogu da idem gde hoću. Među učesnicima najviše je bilo osnovaca, ali i nekoliko učenika srednjih škola. Ove godine pristiglo je oko 200 radova na adresu Politehničke škole, a cilj ove akcije jeste promovisati zdrave stilove života kod učenika, poručio je direktor Politehničke škole Iso Planić. Treća godina za redom je kako organizujemo akciju Bicikl je cool, a to je zapravo akcija kojom pokušavamo da promovišemo zdrave stilove života među našim učenicima i u našem gradu. Pa kako bolje nego pomoću bicikla, jer je bicikl tako subotički. To je naše prevozno sredstvo. Na ovom konkursu učestvovalo je 12 osnovnih škola kao i dve srednje, Politehnička i Ekonomska škola. Organizator manifestacije Politehnička škola, a žiri je bio sačinjen od stručnog osoblja ove škole iz zastupljenih oblasti.